Dobrodošli u još jedne zdanje emisije Život grada. Današnja centralna tema jeste priča o tome šta je sve USAID uradio u Novom Pazaru, odnosno kome je sve pomogao, koji su projekti ovde realizovani. Naime, obeležava se 20 godina saradnje USAID-a sa Srbijom, dakle partnerstvom, 20 godina partnerstva sa Srbijom i dosta toga je u Novom Pazaru urađeno. Neke stvari nekako svi znamo, neke su manje poznate, ali u svakom slučaju i institucije, ali i pojedinci su iskoristili pomoć američkog naroda, je tako da kažemo, i pokrenuli svoje biznise, osavremenili svoje poslove, dobili mašine. O tome nešto danas i sutra ćemo govoriti. Sa mnom u studiju Samir Kačapor, direktor Regionalne razvojne agencije Sandžaka 7 i direktor škole za dizajn, gospodin Meho Camović. Dobrodošli. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme. Da, 20 godina USAID-a u Srbiji, ali dosta godina i u Novom Pazaru i mnogo su pomogli, da kažem svima, koji su se nekako obratili, brojne oblasti su pomogli. Samire, prosto kakav je taj kontakt sa USAID-om do sadašnji, šta ste sve uspeli da uradite zahvaljujući pomoći američkog naroda? Pa eto, kao što ste rekli, preko 20 godina, odnosno 20 godina, kako kažu, te saradnje. Međutim, to je počelo i ranije kroz saradnju s američkom ambasadom. Onda kada je USAID napravio svoju kancelariju za Srbiju, mi smo imali tu privilegiju da imamo nekoliko programa od Mege, Mercicora i drugih razno raznih projekata. Onda je usledilo otvaranje kancelarije. To je bila regionalna kancelarija koja je bila u Novom Pazaru. Ogroman značaj je bio te kancelarije i mi smo imali nekoliko programa poput PPS-a, znači planiranje, programiranje, ekonomska sigurnost, pa onda projekta IS, skraćenica od PPS, dakle ekonomska sigurnost, gde smo učestvovali na mnogim međunarodnim i domaćim sajmovima, gde smo imali priliku da povedemo naše lokalne kompanije, odnosno da izaberemo nekoliko njih i da ih vodimo od Moskve, Dizeldorfa, nekoliko puta Berlina, Pariza i tako dalje i tako dalje, mnogih zemalja u okruženju. I oni nisu išli tamo samo kao posetioci, već su bili izlagači, što je jako bitno. Imali su priliku da izlože svoje proizvode i da potpišu mnogobrojne ugovore. Tako je počela ta saradnja, međutim, mi smo imali tu priliku kao regionalna razvojna agencija Sandžaka 7 da potpišemo jedan takozvani G2G, odnosno government to government. To su direktni ugovori koje je vrlo malo organizacija u Republici Srbije uspjelo da potpiše ikad sa USAID-om. Mi smo upravo jedan takav projekat dobili za naše proizvođače i proizvođače sira. Dakle, ne samo Novi Pazar, već Tutin, Sjenica, Novi Pazar, gde su naši proizvođači uradili jedan ozbiljan elaborat za zaštitu sjeničkog sira. Imali smo priliku da odemo u Češku, da obiđemo nekoliko farmi tamo. Takođe, mnogobrojne obuke kroz razne programe, kako naših zaposlenih, što je nama dalo šansu da ojačamo naše kapacitete i da budemo spremni za mnogo ozbiljnija sredstva. Dakle, tu nam je pomogao USAID. Da smo mi posle jednostavno bili, da kažemo, osposobljeni za apsorpciju, odnosno i za pripremu predloga projekata, ali i za tu apsorpciju mnogo komplikovanih, većih sredstava i od Nemačke, i od Evropske unije, od Češke i mnogobrojnih USAID-ovi daljih programa. Škola za dizajn je dobila značajnu pomoć od USAID-a i brojne mašine ste uspeli da dobijete od njih i sigurno ste jedna od najsavremenije opremljenih škola za dizajn ne samo u Srbiji već i u regionu. Pratili smo sve to što ste nekako dobijali zasluženo. Šta biste vi rekli, kakav je vaš taj kontakt sa USAID-om i saradnja? Hvala na tako lepim rečima, pa USAID nam je dao vetar u leđa, tako kažem, jer donacijama USAID, između ostalog, mi smo uhvatili, da kažem, korak sa privredom, gde možemo da pratimo privredu, da obučavamo kako nastavnike prvo, pa onda i učenike, pogotovo softveri koji se koriste u proizvodnji odeće, kao što je Optitex, gde smo dobili softver za izradu 2D i 3D modela za izradu krojeva i krojnih slika. Zatim smo dobili jedan ploter
gde možemo da štampamo sve to što deca rade i kolege. Posetili smo sajam tekstila u Berlinu, zatim su i kolege kožarci išli na sajam u Berlinu, pa smo imali dosta seminara kako iz oblasti tekstila, tako i iz oblasti kožarstva, gde su dolazili eksperti iz Amerike i sve to nam je jako puno značilo. Kao što ste rekli, mi smo postali lideri u Srbiji što se tiče tekstila i konfekcije i najopremljeniji smo škola i dan danas u tom području rada. Je li dalje postoji saradnja? Jeste i dalje u kontaktu? Pratite li prosto njihove, da kažem, te programe za i dalje nabavku eventualno nekih mašina? Prosto je li se zadržao taj kontakt? Pa ne u toj meri, u manjoj meri jeste, ali obzirom da smo preokupirani nekim drugim projektima, programima, nismo u dovoljnoj meri, da kažem, angažovani na tom polju i ova korona je učinila već skoro 2 godine i tako dalje, što nam je žao, ali što ne znači da ćemo se uključiti još više, jer zaista nam mnogo znači sve to što su učinili za nas, za školu, kao i za grad. Samire, pričali smo malo pre emisije da su vam negde ljudi iz USAID-a koji su dolazili prosto i, kažem, kontrolisali, odnosno vaš rad i neke stvari, dosta ste naučili od njih, ali ste i pokazali da sve je transparentno, da radite sve kako treba i na osnovu toga čak dobili određena sredstva i određene projekte. Da je i to negde apel i drugima da zaista treba da se radi onako kako treba i da bi i na taj način mogli da se povuku sredstva, ne možda direktno od USAID-a, ali i od drugih donatora. Sigurno je tako. Mi smo imali tu sreću da imamo posetu finansijskog odeljenja iz američke ambasade, znači direktno, koji su nam zajedno sa nama, dakle u nekoj šestodnevnoj ili da kažemo desetodnevnoj čak da kažemo aktivnosti, pregledali apsolutno sve naše projekte, sve naše račune, apsolutno sve kompletno poslovanje i dobili smo neke preporuke koje smo zajedno, da kažemo, usavršili, gde smo neke procedure dodatne koje mi nismo u tom momentu, recimo, imali razvijene, razvili i tako dalje. I to nam je, kao što sam i malo pre rekao, pomoglo kod nekih drugih donatora kasnije, gde smo mi imali apsolutno jednu, da kažemo, čistu situaciju i kod trošenja sredstava, utrošaka, dakle sredstava i za plate, ali i za sve ostale troškove za nabavku robe, materijala i sl. Šta očekujete u daljem periodu, naredne 20 godina? Nažalost, zatvorena je regionalna kancelarija u Novom Pazaru i stvarno je to šteta. Očekujete li da se možda ponovo otvori, da se ponovo aktivira i kako vidite tu dalju neku saradnju? Pa ima li prostora? Da, USAID-ova želja prvenstveno je bila da ojača lokalni kapacitet, odnosno i regionalni kapacitet, što su oni postigli kroz mnogobrojne projekte, odnosno ojačali su naš LER, našu kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, ali su ojačali i obrazovne institucije gde su naše škole prošle kroz te procedure i kasnije dobijali druga sredstva kod drugih donatora, već jednom naučivši kompletnu proceduru apliciranja za neki projekat. Mi očekujemo puno u narednih 20 godina i od američke, da kažem, ambasade i USAID-a. Konkretno, veliki program je već sada raspisan, ekonomski program koji će trajati 5 godina. Mi smo bili, da kažemo, srećni da budemo uključeni u jedan veliki projekat gde su bile 4 regionalne razvojne agencije. Bilo je u pitanju preko 2 miliona dolara. Mi smo tim projektom za teritoriju Novog Pazara, Tutina, Sjenice otvorili preko 30 novih, da kažemo, malih i srednjih preduzeća. To su proizvodne i uslužne delatnosti. Nabavili mašine, opremu, prošli su kroz obuke i tako dalje. Znači, jednostavno, da kažemo, jedna velika pomoć pored infrastrukturnih projekata, trga u Novom Pazaru, mosta onog u Lugu, odnosno prema Paricama i tako dalje. Znači, bilo je tu... Ali postoji neki projekat koji biste izdvojili, da je onako, da kažem, najznačajniji, da vam je najdraži? Jel postoji nešto što bi... Pa postoji private sector development, odnosno razvoj privatnog sektora. To je taj projekat na koji smo sprovodili sa njima, više milionski, da kažem, gde smo mi kroz jedan period od nekih 4-5 godina, zajedno sa Razvojnom agencijom Srbije, sa drugim, da kažemo, agencijama u regionu i sa velikim brojem mikro, mali i srednji preduzeća prošli kroz jednu apsolutno, da kažemo, poslovnu avanturu, gde smo im pružili priliku, odnosno oni su i nama pružili priliku da mi isfinansiramo
lansiramo nastupe na nekoliko sajmova, organizovali smo nekoliko B2B sastanaka, trgovinskih misija i slično, tako da smo ojačali, da kažemo, lokalne privrednike. Moram da pitam, imamo prilike da pratimo i vidimo koliko radi Regionalna razvojna agencija SEDA i da prosto bez vas nekako ne mogu mnoge stvari ovde u gradu i mnogi projekti da se obave, jer em što pružite i savjetodavnu, imate tu savjetodavnu ulogu da sve one koje apliciraju naučite kako to da rade, jer ste negde, to znate jako dobro. Gde ste nekako u odnosu na druge razvojne, regionalne razvojne agencije u Srbiji? Nismo imali prilike imati da možda negde uporedimo, ali jeste zadovoljni na kom ste nivou, kako radite, koliko ima projekata i to? Jesmo, mi smo svi tu negde, da kažemo, ne izdvaja se mnogo nas, da kažemo, prema vrhu, svi smo tu negde. Evropska unija uložila jako puno sredstava kako bi ojačala kapacitete svih regionalnih agencija. Naravno, USAID kroz svoje mnogobrojne projekte. Tako da ne možemo da kažemo da se nekako izdvajamo, ali želi bismo da pokrivamo malo veću teritoriju. To je možda jedini nedostatak, eto, da kažemo, odnosu na druge. Dobro, eto, to ćemo da zapamtimo. Da. Šta je najznačajnije što je USAID, eto, školi za dizajn, da kažem, omogućio, obezbedio? Koji je to projekat, odnosno koja je to, da kažem, mašina ili softver? Šta vam je najznačajnije? Pa najznačajnije u toj priči jeste ovaj softver koji smo dobili, jer smo, kažem, počeli da primenjujemo softvere u proizvodnji tekstila gde se mnogo radi brže i kvalitetnije, da tako kažem. Ali ovde ne samo zaboraviti ni SEDA-u, gde su nam oni jako pomogli u svemu tome, mi se ne bismo snašli. Tako da su nas i oni osnažili. Koliko je to doprinelo kvalitetu nastave, kvalitetu rada? Kako su to prihvatili i nastavnici? Pretpostavljam da su i oni imali obuku. Čini mi se da je tad počeo da se razvija jedan veliki entuzijazam kod kolega i kod dece i da su deca zavolila školu i tako dalje, jer jednostavno krenuli smo u korak sa vremenom, da se tako izrazim, znači ono što koristi privreda da koristimo i mi u školi, ali pored toga što smo tada dobili te donacije koje su nam mnogo značile, to su nam bile reference za dobijanje mnogih drugih projekata. Između ostalog smo odradili projekat, odradili udžbenik za izradu džinsova deci jedinstvenim u svetu, gde je Evropska unija vlasnik tog udžbenika i tako dalje. Znači, mnoge stvari smo naučili, imali smo vremena, odnosno mogućnosti da vežbamo mi kao profesori u školi i to nam je dalo, još jednom kažem, vetar u leđa i postižemo se. Šta očekujete, ovo što sam pitala i Samira, u narednih, eto, 20 godina, kažete da ste prioritet trenutno neki drugi projekti, ali pretpostavljam da ćete pratiti i eventualno i one koje USAID... Pa naravno, obzirom da je škola institucija gde je prevashodno nastava, prioritet i tako dalje, gde kolege nisu mnogo edukovane da prate projekte i da se time bave, mi smo fokusirani pogotovo online nastava, kažem, to nas je omelo, ali ovde opet mi ne možemo mnogo odraditi, pogotovo neke početne korake bez SEDA, bez njihove podrške i tako dalje, mada sad imamo daleko bolju ekipu u odnosu na početak, gde nas je osnažilo sve to, kažem, i već ulazimo u taj sve, da kažem, da dobijamo projekte i donacije i tako dalje. Je pa dobro. Nekako je sve to urodilo plodom. Sve ovo što je USAID bio ovde i imao, dakle, prosto i regionalnu kancelariju, sigurno je pomoglo da se, ne znam, više projekata slije u Novi Pazar. Eto, negde možda poruka da razmisle možda ponovo o otvaranju nečeg sličnog, ali i da u sve što su ovde uložili nekako se pokazalo zaista dobrim i da je to postalo i održivo i unapredilo se i još je bolje. Je li tako? Zaista je tako. Hvala vam puno što ste bili gosti, hvala puno i onda ćemo pratiti sve ostalo, ne samo ono što USAID pomaže, već i ostale projekte u kojima ste čiste deo i što radite sve za dobrobit ove zajednice. Hvala još jednom. Hvala vam.